Hoću, primit ću ovu za grip, što svake godine primam. A ova vakcina za koronu još nije stigla. Tako da, ako stigne, primit ću. To hoću. Hoću, kako da ne. Mislim, to je normalno da, mislim, to je civilizacijski nivo, mislim, da se primi vakcina. A što se tiče vakcine protiv korone, nikad u životu ne bi primila. Uopšte. Nikada. Ništa. Zašto? Zato što mislim da je opasnije od bilo koje korone koja postoji, ako postoji. Ne, da vam kažem, ja bih primio normalno kad prođe kompletna procedura i kad prođe ovde kod nas u Srbiji, ne ovo samo što dolazi iz drugih država, ali mora da prođe i taj ovaj kontrolni test u Srbiji i onda bi verovatno, ne verovatno, nego skoro sigurno primio vakcinu. Ne. Nećem, ne. Ne želim da primim vakcinu. Pa vidjet ću šta će, od koga vakcina, koliko testirana će da bude i tako. Ma nema šanse da primim vakcinu. A to je najveća podvala istorijska kako je čovek postao. To samo glup čovek može veruje u tu koronu i ljudi bez mozga, bez... Ja ne razumem te ljude što nose ove maske i šta znači uopšte ta maska. Da li me razumete? Ja bih rado nosio masku da uđem u tim lopama u banke i da im otmem pare. A da im nosim masku, za njihove glupe priče, pa to nikad u životu. Pa znate šta, ja o tome razmišljam. Ja nikad u životu nisam, da, za velike boginje kad su bile, bila sam mlada, tad sam primila vakcinu, svi smo morali da primimo. E sad ovo, možda i hoću, ne znam, moram još o tome da pročitam.